nas u 4. po redu humanitarnoj akciji Gigatrona i kompanije Milan Blagojević iz Smedereva. Posećujemo porodice kojima je pomoć najpotrebnija i delimo im šporete na drva. Također im delimo i poklon pakete naših dragih prijatelja, kompanija DIS, Soko Štark, Henkel i Dijamant. Stigli smo u Kragujevac kod porodice Biserčić koju ćemo usrećiti šporetom na drva i poklonima naših dragih prijatelja. Idemo. Dobar dan. Dobar dan, mi smo iz Gigatrona. Dobar dan. Evo nas kod porodice Biserčić, Katarina, samohrana majka, ova dva prelepa deteta. Katarina, kako je u životu, kako se borite? Pa, vrlo teško, sa dvoje dece, samohrana majka, jedva sastavljamo tako kraj s krajem. Sad, pre par mjeseci sam imala tešku operaciju, skratili su mi želudac, izvadili slezenu, od tada smo baš deca i ja u teškoj situaciji. Jedva sastavljamo tako kraj s krajem. Ja se trudim da decu izvedem na pravi put, školuju se, idu u školu. Idu u školu, koji razred? Evo je završio 4. razred, Bravo. Mihajlo je završila 1. Bravo. Lepo smo se snašli, Mihajlo je odličan, Mila je dobila knjigicu. Za odličan uspeh. Prvi razred dobija knjigice kad su najbolje, je li tako? I tako, ja decu učim, školujem, sve što mogu da im pomognem, ja im pomognem, pošto sam se ja školovala. Mašinski tehničar sam za kompjutersko konstruisanje i imam 2 godine mašinskog fakulteta, ali posla nigde, pogotovo što sam imala i tu sad operaciju. Prvo sam imala visoku kilažu i malo su ljudi skeptični kad vide osobu sa dosta kilograma da je zaposle. Bože, da li je moguće da je tako? Nisam ni mogla, imala sam i pritisak visoki, šećer, pa se pojavio i tumor veliki na materici koji treba i onda se odstrani, ali sad čekam da me pozovu i tako. Tako, a borite se znači sa ova dva divna deteta, znači će vam ovaj šporet na drva? Nećem jedan, ali on je bukvalno u raspadu. To je nešto polovno sam mogla da kupim i tako da mnogo će mi značiti. Ovo je nov divni šporet gde može i da se naravno kuva i da se greje i naravno poklon paketi naših dragih prijatelja. Ima svega i svačega, to će deca već da vide, Mihajlo i Mila. Hvala puno, oni su nestrpljivi. Bili smo kod porodice Biserčić i nadam se da smo ih bar malo usrećili ovim lepim šporetom na drva i poklon paketima naših dragih prijatelja. Hvala vam puno na svemu, stvarno je sve divno. Hvala.